hteo priču o Mišku sa Delte. Vučić ju je tek onomad čuo. Jednom četir sata nije izlazio iz Murije. Kažu da je bio čudna sorta. Imao je par juta zemlje, tržni centar na kraju sokaka, umaksio vekna hleba, taman skupa koliko treba, ali je Miško hteo mnogo više. Želeo je elektrane, Srbija na dlan da stane, C-marketa lance i toplane. Želeo je blic i alo, kurir bi mu bio malo, pres je imao ništa, imao nije. Ali je Vučić hteo da ga makne. Ali je Vučić hteo da ga makne. Ali je Vučić hteo da ga makne. Ali je Vučić hteo.